Alo, pa, jesi ti povraćao, Dušane? Dušane, šta ti je, bre? Ti prva ruka, a? Alo, Dušane, alo, udari kamen! Nije ono loš. Šta? Pusti, ne budemo tako malo. A? Dušane, kaži Dobro je mi, sad, ajde. jesi ti povraćao kupatilu? Alo, Jesi. jesi? Što? A? Muka ti je to, kažeš. Šta? Muka mi. Muka ti je, što ti je muka? A? Alo? Što ti je muka, bre, alo? Dušane, jesi ti doveo garu gore? Ne. Nego? Jare. A? Jare. Jare? Koji jare, majke ti mile? Alo? Nije. A? Alo? On to... A? Alo? Dobro. Kaži mi što si povraćao? Bez vezi. Pa šta bez veze? A? A što si rekao da spavaš? A isto znam. A? Isto. A? Isto. Šta isto? Ja. Hoćeš da ustaneš da jedeš? Bože. Šta? Šta? Da jedem. A hoće da jedeš? To je dosadno je. Dosadna? A što si povraćao? A što si povraćao? Daj bre, pusti me jebote. Molim? Naporna si, stvarno bre. Ja sam naporna, znači koliko ja tebe budim? Moram ovo da ih je 1,5 miliona, jeste, neće. Da se prijetamo to. Koga da je 1,5 miliona? Ti, stalno si tu. A? Alo, dobro da ti kažem, sutra moraš da ideš kod babe prepodne. Dobro. A? Dobro, hoćeš da ustaješ ti ili nećeš, idem ja da jedem, a ti nećeš da ustaješ. Alo? Evo samo te snima, hoćeš da ustaješ? Hoćeš da ustaješ? A? Jel čuš se? Alo. Pazi, garu ćeš da srušiš. Hoćeš da ustaneš ili nećeš? Aj vi da pričamo o telefonu. Dušan, hoćeš da ustaneš, alo? Hoćeš da ustaneš, Dušane? Alo, stane, mama, aj reci više. Hoćeš da ustaneš? Pa, mislim, rekao sam 1.000.000 puta hoću. Pa ustani, ajde. Planiram da spavam ceo život. Majke ti! Jesi budan? Jest. Jesi? A s kim telefon ideš? Jesi budan? Da. Hoćeš da jedeš? Neću sad. A? Neću sad. Dobro, a kaži mi zašto si povraćao? Pa eto, A? bez veze. Kako bez veze? Ozbiljno te pitam, što si povraćao? Pa sve pored WC šolje u kupatilu. Jeli? Jesi pio nešto? Dušane? Aj pusti me, ajde, jebote. Jesi pio nešto? Pa, nisam pio. Stani! Kako se to... Hore više, bre. Dosadni ste, bre, više, bre. Šta ti snimaš povrediti telefon? Ajde, izađi napolje, bre. Šta je, bre? Pa dosadni ste više. Što si povraćao? Pa šta je to sam povrećao? Jeo sam, eto, prejeo sam si povrećao. Šta ti jeo? Pa otkudan sam jeo, govna neka tamo. Pa evo, ne budem ni zašto, tako. Dobro. Prvo nemoj da se dereš na mene. Pa ne, nego non Drugo, večeras ćeš da legneš da spavaš u 12 sati. Do 12. Ja ću ti odvrnuti osigurati, neće moći da igraš na kompjuteru uopšte, samo da znaš. Što spava? Do koliko si jutro si igrao kompjuter? Misliš, juče? Jutros. Do sinoć. Jutros? Do koliko si igrao? Do opet sam igrao. Do 5 sati si igrao jutros, jel tako? Da. Što? Što? Ajde. A vi da ne može ništa, bre. Šta ne možeš? Samo maltretira čovjek. Dobro, kad se budeš računio, javi mi se pa ćeš čuti sam sebe. Ti si me računio, ne znam više. Ja te računila se, ti još ne znaš da se nalaziš. Ajde, molim te, ugasi to, ne, ugasi to i pustit ćemo mu kad se probudi posle da vidi, da čuje sam sebe. Ajde. Ajde, idemo samo. Ajde. Da sve to.
Vidi, predgar. O, ne. Dole si budan? Pa pusti ga,